To će omogućiti nesmetano funkcionisanje javnog saobraćaja kroz grad, podići nivo bezbednosti pešaka i sprečiti stalne gužve koje su se stvarale ispred Moravskog mosta, dodao je Ristić. Trenutno stajalište koje je u funkciji je ispred Moravskog parka, negde to nije dovoljno bezbedno, usko grlo saobraćaja, naravno ispred mosta koji je večita problematika saobraćajna, tako da se našlo neko rješenje na ovoj poziciji iz više razloga, kažem i neka komunikacija naših sugrađana, centar, pijaca, negde je ovo bliže i mislimo da će biti povoljnije i efikasnije. Naravno u nekoj finalnoj fazi ovde u delu parkinga, u jednom delu montirat ćemo zapravo kućicu ono autobuskog stajališta, tako da će to biti sasvim pristojna i moderna kućica, bit će jedna tu i bit će ispred lamele, ispred zgrade lamele bit će druga. Da li je bilo potrebno da se ispuni neka zakonska regulativa zbog ovog izmeštanja stajališta? Pa u principu ne, ovdje smo mi išli na trotoar, tako da je to, otprilike mi nismo ni mnogo usecali, bilo je potrebno ostaviti normalnu komunikaciju na trotoaru, tako da nismo, kao što se može vidjeti, ovdje je predviđeno, da kažem, parkiranje na ulici, tako da ćemo deo, kroz obeležavanje to posle izvesti, jedan deo će biti u okviru te zone parkiranja, samo smo malo ušli nekih, oko metar smo ušli u trotoar, tako da smo ostavili dovoljno prostora za normalnu pešačku stazu. Zadovoljni smo dinamikom radova, naglasio je direktor Ristić. Ono što je bitno jeste da će naš grad spremno dočekati predstojeće oktobarske svečanosti i uličnu trku, jer će radovi na prvoj fazi rekonstrukcije trotoara do tada biti završeni. Od ulice Milica Cenića do Moravskog parka planiramo nešto što nije bilo projektom predviđeno, znači pravljenje kanalizacije za elektroinstalaciju. Tako da, jer nam je u planu da kad budemo radili drugu stranu trotoara, da kompletno ovu, da kažem, sve ove kompletnu kablovsku mrežu izmestimo podzemno. Pa je sad neka ideja da se to sve oformi, da se formiraju šahte, da se formira kanalizacija elektro, da to možemo kasnije da spustimo. Ono što će ostati nezavršeno biće parking prostori za novog stajališta koji nije predviđen ovim projektom. Zbog nerešenih imovinsko-pravnih odnosa nećemo biti u mogućnosti da ove godine rešimo to pitanje, ali se nadamo da ćemo već naredne moći da zaokružimo kompletnu celinu, dodao je direktor direkcije.